Više od godinu i pol dana vršimo pripremu. Vršila su merenja kvaliteta i količina vode malten u svakoj šahti. Dosta toga urađeno, otkupljene parcele za postrojenje. Tako da mi kao javno preuzeće i grad Pirot smo potpuno spremni za jednu ovako veliku investiciju koja bi trebala da bude negde reda vrednosti oko 15 miliona evra. Ono što je ohrabrujuće i što imamo kao najavu, naravno bit ćete i zvanično o tome obavešteni, a to je da bi sada, znači u 25. u sredu, bukvalno za neki dan, trebalo da nas poseti ministar Momirović i predstavnici Nemačke razvojne banke KfW, gde bi potpisali ugovor o ovom postrojenju, ali kažem, o tome ćete biti zvanično obavešteni, ali evo jedna dobra najava, pa se nadam da to potpisivanje ugovora će ubrzati i sve aktivnosti na izgradnji postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda. Samo da podsetimo, gde će biti locirano ovo postrojenje? Postrojenje će biti naravno van grada u pravcu Niša ili preciznije negde blizu naplatne rampe sadašnje, tako da praktično zemljište je već obezbeđeno, s tim da će obaveze grada i javnog preduzeća biti dodatno pristupni punkt snabdevanja električnom energijom, ali kažemo, tim detaljima ćemo kasnije, bit će reći, nadam se, već u sredu o čitavom ovom projektu.